Prostor iz ekonomsko-trgovinske škole u Zaječaru iskorišćen je da se napravi letnja učionica kako bi đaci učili u prijatnom okruženju kada vremenski uslovi to dozvoljavaju. U okviru obeležavanja 70-godišnjice postojanja, đački parlament je uz pomoć rukovodstva škole simbolično zasadio 70 sadnica ruža. Jako je značajno zato što možemo ovu letnju učionicu da koristimo i kad je malo lepše vreme i da nam časovi budu zanimljiviji. I zbog toga nam je jako drago da naša škola ima nešto što druge nemaju i ne moramo da sedimo stalno unutar učionici da nam bude tako dosadno, jer ovdje imamo i tablu i sve što je potrebno da se nastava normalno odvija. Prema rečima direktora škole Saše Petrovića, jubilej škole biće obeležen još nekim aktivnostima. To je monografija ekonomske škole, znači prethodnih 70 godina rada škole. Planiramo da prezentacija monografije bude krajem novembra, a oko 20. decembra biće svečana akademija ekonomske škole kojima ćemo obeležiti 70 godina postojanja same škole. U ekonomsko-trgovinskoj školi mogu da se pohvale da imaju novu pizza peć, koja će poslužiti učenicima kuvarskog smera u praktičnom delu nastave.